Sa životinjama se ne može raditi posao iz kalkulacije, nego prvenstveno iz ljubavi. Životinje to osete i onda vas za vaš trud i nagrade, kaže naš sagovornik Gordan Kurbalija. Tako blizu grada, tako daleko. Gordan Kurbalija pre 20 godina odlučio je da napusti grad i sa porodicom napravi svoju oazu mira u Puckarošu nadomak Petrovaradina. Počeo je sa malim brojem životinja. Danas je vlasnik farme Zootropico, jedine odgajivačnice šumskih kornjača u Srbiji. U posao je, kako kaže, ušao sasvim prirodno, budući da o drugačijem izboru nikada nije ni razmišljao. Ja sam u kućnim ljubimcima i u životinjama ceo svoj život praktično i odrastao sam iz takve sam porodice, a kornjače sticajem okolnosti sam neku količinu držao još oko 2000 godina. Tako da onda kad je počela CITES konvencija da se primenjuje ovde, ja sam to prijavio, legalizovao i eto, onda sam proširio i nastavio sa tim poslom. Jednostavno volim sve životinja, eto, sticajem okolnosti sam krenuo i raširio se malo više u tom smeru. Prve šumske kornjače su u njegovo dvorište na Puckarošu stigle sasvim slučajno, kao ljubimci, dok jedna od njih nije izlegla mladunce i dala Gordanu ideju za budući posao i budući život. Sada na njegovoj farmi možete videti i kornjače stare stotinak godina, ali i one najmlađe koje se uskoro spremaju za put u inostranstvo. Kaže, za dobar odgoj samo je potrebno ispoštovati prirodne uslove. Treba ispoštovati samo prirodne uslove, znači one uslove koje ima u prirodi što se tiče ishrane, vlage, temperature i svega toga, maksimalno iskopirati prirodu. Znači, hraniva da su te vrste biljaka koje ona uzima u prirodi u što većem broju, naravno uz dodatak neke mešane hrane. U principu to je to, hibernaciju ispoštovati da bi bile vitalne. Do prvih mrazeva mogu da budu napolju, posle toga kornjače idu u hibernaciju gde su otprilike 6 mjeseci, zato su toliko i dugovečne, pola svog života praktično prespavaju, a pola su aktivne. Treba sačekati da im temperatura padne na nekih 5 stepeni, recimo da je dnevna temperatura, jer to je najsličnije temperaturi koja je idealna za hiberniranje. Uz to treba voditi računa o procentu vlage, da bude negde oko 60%, i onda ona praktično kakva uđe u hibernaciju, takva i izađe. To je jako, bez toga nema ni razmnožavanja kvalitetnog, ni napretka, ni ničega. Znači, to je ono što bi u prirodi inače kornjača uradila. Ona se uvlači u šumsku stelju gde su otprilike baš ti uslovi. Ona nađe gde u to suvo lišće, ne suvo, znači tu ipak ima vlage i to lišće svojim raspadanjem ipak održava neku temperaturu, tako da koliko god da su mrazevi, za nju je tu dobro mesto za prezimljavanje. Tako nešto slično i u veštačkim uslovima treba je obezbediti. Kornjača je, kad je reč o odgoju i održavanju, kaže Gordan, jedna od najzahvalnijih životinja. Od trenutka kada položi jaja u zemlju da bi se izlegli mladi, potrebno je da prođe 2 mjeseca u prirodnim uslovima. Negde polovina maja počinju da nose jaja. Jaja se sva sakupljaju, znači od 5 sati dok izađu prvi zraci sunca, dežura se ceo dan na smenu da bi se što bolje sakupila, da se svako jaje skupi, i ono se posle ulaže u inkubator za otprilike 55 do 60 dana, zavisi od temperature, legu se male koje posle opet idu na svoj tretman. Ja gledam maksimalno da im pružim uslove koje im trebaju i izvučem 2 legla, bude to i 2,5 legla, i treći put nekad znaju da nose neke ženke ne nose čak ni svake godine, nekad i preskoče, ali u proseku nek je to 2 legla po 5 jaja, znači 10 jaja bude od jedne kornjače u proseku. Jedna od najzanimljivijih stvari kad je reč o kornjačama jeste to da mladi koji su se upravo izlegli, ukoliko je sušan period, mogu pod zemljom da provedu i po nekoliko meseci čekajući kišu ili da čitavu zimu prožive tako zatrpani. Iako se kornjače u ovom periodu lagano spremaju za zimski san, našeg sagovornika smo pitali kako se ponašati sa kornjačama koje žive u stanu kao kućni ljubimci.
Recimo, ko drži kao kućnog ljubimca kornjaču, pa sad ne zna kako bi je stavio u hibernaciju. Najidealnije mesto je ko živi u kući šaht za vodu, gde je vodomer. Tu stalno protiče voda i ne dozvoljava da mrzne, a nije prevelika temperatura, tako da će biti najidealnije, i vlaga je određena koja njoj treba, tako da će biti najsavršeniji prostor da se stavi u šaht za vodu, do nekog aprila kad krenu već lepši dani, onda ide napolje, pa polako postepeno se klimatizuje i onda je to to. Ko živi u stanu, tu postoji sada varijanta, recimo, da se stavi u neku kutiju, malo na poklopcu da se izbuše rupice, da se stavi u, da li je vlažna piljevina, kokosov treset ili nešto, i može da se čuva u posudi za voće u frižideru. Tako da u frižideru, jedino, pošto frižideri isušuju, dosta s vremena na vreme otvoriti taj poklopac, navlažiti tu prostirku i vratiti je nazad. Tako da to je otprilike u stanu za jednu, dve kornjačice, recimo, dobri su uslovi za hibernaciju. Mada retko ko to radi, ona kad je u stanu, kad je pod lampom za grejanje i sve, ne mora, znači ako se ne očekuje reprodukcija, ništa. Opet kućni ljubimac služi da bi se vlasnici sa njim bavili, uživali u njemu. Ako pola godine ga stave negde da ga nema, onda nema svoju svrhu postojanja. Ne mora hibernacija, nego jednostavno, eto, ko želi, ili ako recimo hoće na neki odmor da ide, može da je uvede u hibernaciju, da bude neko vreme u inostranstvu, koji mesec, i njoj će prijati, a imaće sigurnog ljubimca, mislim, dobro smeštenog. Za plasman ne brine, godinama sarađuje sa istim ljudima i naglašava da kornjače ne prodaje na komad. Imam svoje stalne saradnike sa kojima sarađujem već dugi niz godina, tako da oni praktično celu ovu proizvodnju, celu količinu preuzimaju od mene, i jednostavno mnogo je lakše poslovati kad se radi za sigurnog kupca, mnogo manje ima u samom načinu poslovanja, razmišljanja, planiranja, bilo čega, mnogo je bezbrižnije raditi neki posao ako se zna da se radi za nešto što je sigurno. Život je posvetio životinjama, a pored supruge, veliku podršku daju mu i deca. Ja jednostavno volim sve životinje, tako da, evo, sad je tu akvaristika i kornjače trenutno, jer nemoguće je postići, držati i raditi i baviti se sa svim životinskim vrstama podjednako. A držao sam i glodare i reptil, mislim, svašta je tu bilo u određenim fazama, jel? Odgajivačkim. Isključivo porodični posao, svi su uključeni, i supruga, i deca, kad je sakupljanje jaja, kad treba pomoći nešto, recimo, i oko hranjenja, oko svega toga, svi smo uključeni tu, i to je onako jedan lep porodični posao. Svaki posao, ako se pristupi njemu kako treba, svaki posao je isplativ. Pitanje je koliko vi sebe želite da angažujete u nekom smeru. Ja nemam ni dan, ni noć, ni vikend, ni ništa, 24 sata bdim nad životinjama. Šta znači isplativo? Isplati se, naravno, rezultati uvek moraju da dođu kao krajnji cilj, ali to u samom startu nije bio neki povod zašto sam ušao u to, nego iz čiste ljubavi. Sa životinjama jednostavno ne može se iz kalkulacije raditi posao, nego prvenstveno iz ljubavi, a posle nadoknada za uloženi trud i rad ne može izostati. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.